Gost 11. epizode podcasta Od monologa do dijaloga je jedan drugar. Drugar koji često udara na nama običnim smrtnicima, zazubice sa svojim fotografijama. A te fotografije pravi putujući poslom kojim se bavi. Za njega sam prvi put čuo pre nekih 7-8 godina na jednom dešavanju. Mislim da je bila Blagomanja na Kopalniku gdje je on prezentovao to što radi. Ono što mi posebno zanimljivo jeste što je zahvaljujući svojoj fleksibilnosti krenuo to da radi. Bar mislim da sam razumio da se nije prvenstveno spremao kroz školu za taj posao. Da. Sa nama je večeras Vladimir Pandurov. Vladimir, dobro došao u podcast Od monologa do dijaloga, gdje onako pričamo o ličnom razvoju. Da. I kad sam već rekao o ličnom razvoju, htio bi da nam ispričaš malo kako je takao taj tvoj neki lični razvoj. Koliko ja znam, ti si završio FON, a otišao si skroz malo ne u nekom drugom pravcu sa poslom. Dobro večer, bolje te našao. Pa moja priča sa ličnim razvojem kreće otprilike negdje i na početku FON-a. 96. 7. imali smo one studentske proteste. I ja sam bio deo te neke grupe koja je aktivno učestvovala u organizaciji protesta. Bio sam među tim nekim studentskim, ne bih rekao liderima, ali inicijatorima tog protesta. I ta grupica se nakon završenog protesta našla u nekakvom, da kažem, nebranom grožđu, jer smo imali neku vrstu represije od strane samog fakulteta. Tadašnji ministar prosvete je bio isto vrijeme i dekan fakulteta FON, čuveni Jovo Todorović. I ta grupa nas, 5-6, Dušan Proroković, ja i još par ljudi, smo bili onako, što kaže, na tapetu. I u tom nekom periodu ja sam se vrlo onako ozbiljno bavio studiranjem, poništavao sam devetke, znači to je bio taj neki pristup, onako vrlo jedan ambiciozan i optimističan. Međutim, u periodu te neke, da kažem, represije, ja sam počeo da izučavam i neke druge stvari vezane za programiranje. I sećam se trenutka koji je negde onako preusmerio tok mog razvoja. Tada asistent, sada čuveni Siniša Kojić, na informacionim sistemima je postavio nama svima jedno pitanje: da li vi ljudi znate nekog programera koji ima više od 40 godina? Ja nisam razumeo pitanje u prvi mah i onako bio sam zbunjen svim tim, jer ja sam bio zaronjen u C, u C++, u Pascal, u Fortran, u Cobol, u razne te programske jezike. On je rekao: ljudi, vi ćete biti zastareli kad dođete u 40. godine. Svakih par godina izađe novi programski jezik i vi i vaše znanje tehničko će biti potpuno prevaziđeno. Tako da krenite, ako vas baš ne drži programiranje toliko snažno, krenite odmah u lični razvoj i krenite odmah u pravcu menadžmenta. Ja sam nekako to njegovo doživeo kao onako glas iz budućnosti i ja sam počeo da učim menadžment. A počeo sam da učim menadžment tako što smo skidali s interneta knjige koje su bile dostupne tada. Sećate se, Srbija je bila pod ničim izazvanim sankcijama i mi klinci smo u tom računarskom centru FON-a imali neki ultra brzi internet, akademska ta mreža je bila, i mi smo skidali tone i tone knjiga, učili koje šta. Ja sam bukvalno spavao tamo. To je bilo mesto na kome je znanje bilo dostupno. I nešto kasnije tamo, 99. 2000. godine, iz tih nekih prvih koraka ličnog razvoja, ja sam poželeo, kao i svi studenti, da putujem. I da bi se putovalo u tom periodu, bilo vam je potreban poziv iz inostranstva. I ja sam smislio da treba naći neki seminar na koji će me pozvati. I tada smo se mi nazvali Seminar mafijom. Ja sam tražio neke seminare u Nemačkoj, u Francuskoj, u Španiji, u Belgiji. Dobijao pozivno pismo. Onda bi napisao mini projekat prema Fondu za otvoreno društvo ili bilo kojoj ambasadi i kukao na sva zvona.
da sam ja, eto, jedan dobar student koji bi da baš nauči to neko znanje, ali eto, nema mogućnosti. Kad bi samo kad ja. Bi oni meni, i onda bi oni meni odobravali po, ne znam, 500, 600, 700 maraka, kasnije evra, da ja putujem. I ja kad sam otkrio da to tako može da ide, ja sam počeo da tražim raznorazne stvari u kojima sam želeo da se negde osnažim, da nešto naučim, i krenuo sam bukvalno uz studiranje da svakih par meseci apliciram za neke seminare, pa se tu zakačila za mene na grupa mojih prijatelja i mi smo krenuli po inostranstvu, tako da otkrivam u to vreme onih Schengen viza, mi smo u tom periodu putovali. Ta moja ljubav za ličnim razvojem je krenula tako, bukvalno, da bi u nekom trenutku nakon 5. oktobra počela u Srbiji da se dešava jagma za, da kažemo, projektima, EU fondovima, ljudima koji znaju time da se bave, ljudima koji znaju to da pišu. Ja sam se odjednom onako osvestio da ja to otprilike umem da radim i počeo sam da pohađam kurseve koji su namenjeni tome. A gdje si pohađao te kurseve? Pa u Briselu. Aha. U Briselu, opet je to bio neki seminar i opet sam ja otišao tamo negde. I u nekom trenutku 2002. 3. godine ja sam aplicirao za razna radna mesta i dobio neko mesto, Institut Istog Zapad, pozicija neka u Nišu. Ja nisam ni znao ko je to ni šta je to, a ono, posle kad pogledate, u upravnom odboru sedi Helmut Kohl, George W. Bush, tako neke velike face u tadašnjoj politici svetskoj. I kroz tu organizaciju ja sam odjednom bio izložen nekim neverovatnim edukacijama, nekim vrhunskim alatima za lični razvoj. Praktično što god sam ja izabrao da bude seminar koji želim da završim, oni bi mene poslali na taj seminar i ja bi to završio. I to je negde onako pokrenulo tu moju ljubav dodatno ka samorazvoju i ka ličnom razvoju, da sam ja nakon toga praktično samostalno počeo da finansiram svoje dodatno obrazovanje i negde onako upisao u svoj CV nekih 70-ak raznoraznih seminara, sertifikata, onako baš raznoraznih. Da. Od HR-a do finansija, do investiranja, do NLP-a, do raznoraznih usmjerenja u oblastima koja su od zaštite životne sredine do nekih tema vezanih za praktično integrisano upravljanje granicom, znači neki čak policijski poslovi, znači bukvalno sam onako išao jako široko u tom ličnom razvoju, zanimalo me sve i svašta. To je neko enciklopedijsko znanje. Kad si rekao veoma široko, ono što me zanima sada jeste da li si, kada dobiješ informaciju za neki seminar, da li si ga birao prema tome da li možeš da ga unaučiš ili si ga birao prema tome što ti je izazovno da naučiš nešto u svemu tome? Pa, dvojako je bilo. S jedne strane, ja sam tada u poslu kojim sam počeo da se bavim, za tim poslom nije bilo škole u Srbiji. I ta tema se zvala upravljanje projektnim ciklusom. To je jedan metod kojim praktično svi donatori upravljaju svojim projektima, a Republika Srbija je tada ušla u fazu u kojoj nije znala ništa o tome i mene su za kratko vreme počeli da angažuju iz raznih ministarstava da im pomognem da se napiše neki projekat. I sad zamislite klinca, ja sam tada 27-28 godina, mene zovu, ne znam, Pitić i ekipa iz Ministarstva za ekonomske odnose sa inostranstvom, da im pomognem da se nešto uradi vezano za neki projekat Evropske unije, koji je reforma Srbije u nekoj oblasti i vredi par miliona evra. Ja onako potpuno očaran svim tim, onako naložen klinac, što bi rekli, i s jedne strane je to bilo usmjereno ka rezultatima. Sa druge strane, ja sam tada i dalje bio bez završenog fakulteta i mene je za te raznorazne poslove prvenstveno kvalifikovalo znanje stečeno na raznim kursevima i sertifikati koje sam dobijao. Tako da sam ja s druge strane sebe onako vrlo široko obrazovao putem tih seminara, jer tada su teme bile vrlo široko postavljene. Znači, nije bilo tolike specijalizacije
i mogao sam da radim jednog meseca za Ministarstvo za zaštitu životne sredine, drugog meseca za Ministarstvo financija i tehnička znanja sam ja izvlačio iz ljudi koji rade u tim ministarstvima, ali taj oblik strateškog planiranja sam ja vodio kao neki ekspert. A kako izgleda sada, recimo, posle toliko godina kada odeš na neki seminar, ne kao predavač, vjerujem da još uvijek povremeno učestvuješ i kao učesnik na seminaru. Kakav ti je sad odnos prema svemu tome? Da li gledaš to kroz svoje iskustvo ili još uvijek ima ona nešto što se dešava u iščekivanju svega toga? Ja sam i dalje gladan. I dalje sam gladan tih znanja. Sad me zanimaju neke druge tematike. Sada onako malo povezujem ono što bi nazvali naukom i nekom, uslovno rečeno, spiritualnošću i povezujem stvari koje su sad više domen psihologije i menadžmenta. To mi je sada onako nekakav fokus. Ali i dalje postoji ta glad za znanjem i ja sam na tim seminarima učenik. Znači, potpuno onako otvorenog uma i trudim se da budem onako prazna tabla, što bi rekli, i da nekim prethodnim znanjima ne pokvarim sebi užitak i kapacitet da naučim na nekom narednom seminaru. Da se ne ide sa nekom predrasudom o samom dešavanju, nego da, što si rekao, da bude tabula rasa i da se upija. Super, a kako je, rekao sam u uvodnom dijelu da meni lično stvar udraž zazubice sa tim tvojim fotografijama i sa, ne samo sa putovanjima, nego mnogo lipo znaš da dočaraš komplet ambijent, znači ti kada objaviš nešto ne objavljuješ tipa evo ja sam sa državom to i to, nego ti objavljuješ fotografije ulica, crkvi i svega ostalog. Kako to sada izgleda kada ti kao poznat i priznat prvenstveno u svojoj oblasti odeš negdje da ih povedeš? Lepše je. Mnogo je lepše u smislu, pa evo, ispričat ću vam sad skoro, baš sam bio u Ukrajini i tamo se pokušava napraviti nešto poput Exit festivala, ali kao mesto okupljanja Ukrajinaca i Rusa, gde bi oni kroz format muzike, druženja, nekakvih radionica iz interetničke komunikacije, multikulturalnosti, multikonfesionalnosti, uspostavili konekciju na tom nekom fonu mladi, budućnost, digitalno, hajde da napravimo nešto zajedno. I s jedne strane to je veliki izazov, jer ja sad ulazim u kontekst nečega što ne poznajem. Ja ne poznajem ni Ukrajinu, ja ne poznajem ni Rusiju. Ja sad treba da za kratko vreme pročitam puno nekih materijala, da ne budem pod uticajem niti jedne od, uslovno rečeno, dveju strana i da pokušam da otvorena srca i otvorenog uma vodim tu neku radionicu u kojoj će jedni i drugi meni reći svoje različite stavove o nečemu. A opet sa druge strane, kada uporedim bez neke onako predrasude obuke koje sam držao u Žagubici i u Blacu sa lokalnim nekim zajednicama, tamo me sad već dočekaju malo drugačije. I već taj pristup koji oni imaju i zahvalnost koju izraze, ja sam sad po prvi put doživeo i zaista onako vraćam se tome više puta. Završili smo sad tu radionicu i uobičajeno je da ja podelim neke evaluacione listiće, da ljudi to popune, ja to posle statistički obradim i pošaljem posle korisnicima kako su oni zadovoljni tom obukom. Korisnici su insistirali da mi uživo daju evaluaciju. I sad ustaju ljudi i uživo mi se zahvaljuju, gledaju mene i pričaju i ja sam skoro sam se rasplakao. Znači, baš je onako, mislim, Emotivan nije mi se to trenutak, desilo u životu da vam 15-ak ljudi od kojih je
Mislim, nije ni bitno, ali njih osmoro, devetoro su doktori nauka, ostali su profesori, rektori, aktivisti politički, onako vrlo viđeni komentatori koji su na nacionalnoj televiziji, onako eksperti koji izlazi pričaju, koji vam izađu i kažu zahvaljuju zbog ovoga, ovoga. Zaista onako divni trenuci i to je nešto zbog čega negde ja radim ovaj posao. Da. Mislim, mnogo je lakše u mom poslu postati deo neke korporacije, početi da radite za neko, ne znam, od Big Four, ono, Price, Deloitte, Ernst & Young, i sad ući u taj korporativni svet, dobiti neku onako platu koja je za naše uslove vrlo dobra, kartica koja je neograničena, vozilo koje imate, benzin neograničen, i vi sad radite neki posao sa pola kapaciteta svog mozga i znate da ako ne napravite neku veliku grešku, čeka vas penzija i čeka vas neki onako lepa otpremnina, golden parachute i to je to, vlada sa 65 ide u penziju i laganica. Mene to nekako nikad nije privuklo i ja evo već 20 godina radim kao solo entrepreneur, ono kao solo preduzetnik sa malom agencijom koja ima jednog zaposlenog i koja ima 5-6, da kažem, vezanih saradnika koji sarađuju i rade sa mnom, ali mi negde onako biramo da radimo s kime želimo i možemo da kažemo ne. Da. I upravo zbog takve situacije nama se otvaraju neverovatne mogućnosti da radimo širom sveta i da radimo i u Izraelu, i u Palestini, i u Ukrajini, i u Kambodži. I zaista nam je ceo svet negde otvoren jer nismo obeleženi korporacijom u kojoj radimo i mnogo brže možemo da naučimo neke stvari i mnogo brže možemo da izađemo u susret nekim problemima koji se pojavljaju. Da. To jeste sigurno teži, na oko teži put i sporiji možda, ali neuporedivo bolji. Zašto bolji? Zato što ti znaš da si ti dao sebe u sve to. Nisi dao za neki veliki sistem koji gdje će ti biti broj na platnom spisku, nego da li bi se u velikom sistemu desilo to da ti 5 takvih ljudi izrazi ličnu zahvalnost. Veoma teško, da, zato što se jednostavno podrazumijevaju neke stvari. Da. Ja to apsolutno razumijem, šta je to što hoćeš i na koji način radiš to, zato što daješ sebe u sve to, a to se prepoznaje. Da. Možda kažem u startu nije toliko finansijski sigurno, jer naravno preduzetnički život je sve od tebe zavisi, da, nema radio, ne radio, isto zaradio, da, da. Malo prije si isto pominjao i Kambodžu i Palestinu i baš me zanima kako gledaju na tebe kao stručnjaka koji je došao iz istočnoevropske zemlje, pitanje koliko oni znaju gdje je Srbija i tako dalje. Da, da li ima tu nekih predrasuda, stereotipa Njemac, Balkanac? Pa iskreno ne. Mislim da čak smo negde, koliko god nas je istorija ovde obeležila raznoraznim nedaćama ovde na Balkanu, a u isto vreme ja odavde mogu dobro da shvatim ovog čoveka iz Kambodže, jer dolazimo iz socijalističkih sistema. Razumem kapitalizam, jer je kapitalizam došao u Srbiju. Razumem ratove, razumem etničke konflikte, razumem religijske konflikte, razumem korupciju, razumem tranziciju. I to su stvari koje Nemac ne može da razume. Da, da. Da, da. I to je nešto što ja, bukvalno nakon 2-3 minuta sa čovekom iz Kambodže, i napravimo rapor i on kaže, da, ovaj čovjek zna o čemu pričamo, jer on odmah vidi da ja dolazim iz zemlje u kojoj postoji korupcija i u kojoj sistemi onakvi kakvi su uspostavljeni da bi trebalo da budu, generalno ne funkcionišu. I kad on meni kaže, znaš, mi imamo ministarstvo, imamo strategiju, ali postoji sad neki način, je rekao, jel to ide ovako ili ide ovako? I on kaže da. I čim mi napravimo taj rapor, on zna da se mi kapiramo i tu stvari prestaju da budu nejasne među nama. Tako da, nekada sam imao i postoji, da kažem, neka vrsta, uslovno rečeno, onako, konsultantskog rasizma, ja bih to tako nazvao, gde bukvalno
konsultante iz jedne zemlje plaćaju manje nego konsultante iz druge zemlje i tačno postoje onako rasponi koliko su spremni da vam daju. Postoje čak kartelski dogovori među donatorima koliko će maksimalno da vam plate u Srbiji ili van Srbije. Tako da recimo ekspert iz Bosne je plaćeniji nego ekspert iz Srbije, što je jako zanimljivo. I postoje takve stvari. Ali sa druge strane, iskustva ova o kojima pričam su donela neko bogatstvo u znanju i u širini koje sad mi možemo jako lepo da primenimo. I znate kako, zapad i ta linija se pomera sve istočnije i istočnije. Sada je tu negde na Ukrajini, ali već se pomerila i na Gruziju. Evo, otvara se Mijanmar. Znate, kapitalizam kuca na vrata tamo negde istoka, ide ka Kini. I sve te zemlje u koje, na čije vrata kuca, počinju sa istim temama kao sa Srbijom Da, 2001. da. druge, a mi smo prošli kroz sve to. I konsultanti iz Srbije, i ne samo iz Srbije, konsultanti iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bugarske, Češke, mi dosta toga možemo da prenesemo i Da, znamo, da, da. znamo mnogo više onako dubinskih stvari nego neki Nemac možda, zapadni Nemac. Ovi istočni znaju, ali ko nije prošao socijalizam i ušao u kapitalizam kroz neku tranziciju, nema, da kažem, u kostima to znanje kroz šta se sve moralo proći da bi institucije došle iz tačke A u tačku B. Da. Mnogo mi je drago što si to rekao. Zašto? Zato što si jednostavno pokazao da ne možemo uvijek tražiti izgore, ne mogu ja da uspijem vani, i te kako može. Znači, ako dovoljno ne samo želimo, ako dovoljno radimo na tome, i te kako se može. Znači, ne možemo a priori reći da ja mogu da budem konsultant samo u Kovačici, u Beogradu, nebitno gdje, nego širom sveta su vrata otvorena. Ali moram da se vratim na tvojih 70 edukacija. Fascinantno mi to što sam čuo. Zato što je to jeste stvarno jedna velika spremnost, jedna velika otvorenost. I ono što me zanima sada, jesu sve te edukacije bile plaćene? Jesu, jesu. Mislim, sve edukacije su bile plaćene. Ja imam negde 170 edukacija ukupno. Aha, 170, od čega jedan deo su bile ove otvorene, njih je bilo najviše. Najviše ih je bilo u IN centru, gde je bila moja druga kuća, uslovno rečeno. Praktično, ja sam od toga napravio fabriku. Mi smo svakog meseca imali po jednu edukaciju i to je trajalo godinama. A paralelno sa time bile su, uslovno rečeno, in-house edukacije gde bi me neka organizacija pozvala, pa sam unutar te kuće držao manjem broju ljudi i to je nekada trajalo i više meseci, uslovno Da. rečeno, bio bi događaj, pa onda još jedan, pa onda još jedan. To je jedan deo, da kažem, života koji je meni dosta prijao, iz koga sam ja mnogo naučio. Znate ono što kažu, naučite i vi koji predajete, nauče i oni koji vas slušaju. Da. Mnogo sam naučio o tome kako se drže obuke odraslim ljudima, taj ono adult education. Jer drugačije uče deca, drugačije Da. uče odrasli ljudi. Ja sam, apropo tih svojih obuka, bio usmeren da poboljšam svoj javni nastup. Pa sam onda išao na učenje govora, pojave, nastupa, skoro glume u tom nekom kontekstu. Mnogo je mene izgradio taj posao koji sam izabrao da radim. Međutim, u nekom trenutku i baš, što kaže, sva sreća, tamo negde krajem 2019. ja sam odlučio da prestanem da radim obuke toliko intenzivne, ali su počele da uzimaju danak i mom životu i karijeri i negde porodičnom Da, životu i svemu da. ostalom. Promenio sam poslovni model i prešao sa stalnih obuka na više konsulting. Jer negde sam poželeo da vidim efekat, dugoročniji efekat svega toga. Znate, vi dođe vam 15 ljudi, vi im održite obuku,
oni ostanu s vama u komunikaciji i onda vas kontaktiraju nakon pola godine, vi pomognete ovo, ali ja zaista negde ne vidim efekat da li je ta osoba to naučila i da li je sad radeći neki posao unapredila nešto, da li je promenila ponašanje kroz to znanje koje je dobila. Ovako kada počnem da radim neki ugovor koji traje 2 ili 3 godine, ja sam sa tim ljudima 2-3 godine. I to nije samo edukacija, to je i rad za vreme posla, to je i coaching, to je i neki mentoring, to su razni oblici prenošenja znanja, iskustava, nekakvog know-how, nekih veština koje vi ne možete da pretočite u prezentaciju na papir. Naprosto sednemo, pa ga nekako krčkamo ga. I na kraju nešto napravimo i rešimo problem. E sad da me pitate kako smo to uradili, ja ne umem to da pretvorim u obuku. Da. Nego naprosto seli smo, pa smo pričali, pa smo probali, pa... Šta misliš ovo? I pogrešimo 5 puta i na kraju nekako ga rešimo. Da. Meni se više to sviđa. I više mi se dopada da negde rešimo problem neki u državi nekoj, ili nekoj opštini, ili u nekom preduzeću, pa da ja vidim da se to desilo, pa da nekako taj feedback mi se vrati, da ja odem kući sa tim osjećajem, nekakvu promenu sam napravio, nešto je ostalo iza mene. Nije samo taj neki KPI, prodali smo toliko i toliko ovoga ili onoga, ja sam se opredelio za neprofitni sektor baš zato da bi video koja korist je ljudima doneta. A ako ne vidim koja je korist ljudima, onda ću da vodim neki supermarket ili idem u neku korporaciju. Da. Nije ni to problem, ali ja sam nekako izabrao ovaj put neprofitnog i ovaj put koristi za ljude. Da. Eto, tako da. Da, malo prije smo pominjali da tu jednostavno ne samo da daješ 110% sebe, nego jednostavno aktivno učistiš u tome i vidiš efekte i svog razmišljanja i svog rada, za razliku od samo edukacija, kad tad zna da se odradi trening na osnovu iskustva, na osnovu prethodnog znanja, da se odradi, ne da se uradi, nego da se odradi, da, a tebe ne zadovoljava to, da. Koliko se sjećam, još tad sam čuo na Kopovniku da ti si prvo bio osoba koja je radila projekte, pa si kasnije bio osoba koja je procjenjivala i evoluirala projekte. Možda što o tome reći? Jeste, pa imao sam tu sreću, stvarno onako, što kaže, život me stavlja u neke lepe situacije. Nakon nekog perioda rada sa civilnim sektorom, nevladinim organizacijama, ja sam dobio poziv od Ministarstva za ekonomske odnose sa inostranstvom, to je neka 2002. 2003. godina, tek su počeli EU fondovi da ulaze u Srbiju. I tada sam pozvan od moje mentorke Gordane Lazarević, čuvene pomoćnice ministra koja je uspostavila manje više taj sistem, da se tada napravi kontekst za EU fondove u Srbiji, da se, kako se kaže, isprogramiraju ti fondovi. Niko od nas nije znao kako se to radi. Došli su neki strani eksperti, držali su nama neke obuke i mi smo počeli da pravimo taj sistem programa finansiranja od strane Evropske unije i delom kofinansiranja Republike Srbije. I u nekom trenutku prvi programi koji su napravljeni u Srbiji tog tipa su bili programi prekogranične saradnje. Saradnja Srbije Bugarske, Srbije Rumunije, Srbije Mađarske, Srbije Hrvatske, Srbije Bosne, kasnije Srbije Crne Gore. Meni je zapalo, pošto sam tada živeo u Nišu, da povedem program Srbija Bugarska. I bio sam tada, da kažem, šef te kancelarije, antena kancelarije bila jedna u Bugarskoj, jedna u Srbiji, koja je upravljala konkursima za dodelu para. I sad kako to izgleda, raspiše se konkurs koji, ne znam, 2, 3, 5 miliona evra i javljaju se raznorazne organizacije koje žele da reše neki problem, žele da unaprede kulturnu saradnju, da izgrade neki put, da, ne znam, pospeše socijalno staranje i sad podnese se 150-200 projekata i u prvoj toj nekoj turi procenjivanja tih 150 projekata stigne u neku prostoriju i nas par sednemo i naš posao je da te projekte ocenimo. I sad postoji čitav sistem kako se to ocenjuje, procenjuje. Nas su iz Evropske komisije naučili kako se to radi
I nakon prvog, drugog, trećeg konkursa, ja sam postao u tome dosta dobar. I onda kad vi naučite kako se projekat piše, pa onda naučite kako ga ovi ocenjuju sa druge strane, vi ovladate, da kažem, čitavim sistemom i načinom gledanja na te stvari, pa onda uđete u fazu koja se zove programiranje kada se određuju potrebe države, pa odete u fazu evaluacije. Ja sam imao sreću da praktično ovladam čitavim tim projektnim ciklusom, da budem u svakoj od tih faza barem jednu godinu, dve, tri dana, i to mi je dalo onako jedan širok pregled igre. Tad sam se odlučio da ne budem više državni službenik, odnosno da izađem iz državne službe i da postanem konsultant i da počnem time da se profesionalno bavim. Tako da nakon tog perioda mene su razni donatori počeli da zovu u njihove komisije za ocenu projekata, pa sam onda to radio malo i za Švajcarce, za raznorazne neke donatore, i to mi je donelo neka lepa nova znanja i neka nova poznanstva. Praktično uđete u jedan esnaf i postanete prepoznatljivi u tome snafu. Eto, što kaže, sad sam u tome već 21 godinu, krenuo sam kao zaista klinac sa neke 23-24 godine, evo, 45. godine, ja sam i dalje u tom poslu i zaista i dalje otkrivam nešto novo i uživam u tome. Da, pa to si super rekao, i dalje otkrivaš nešto novo i uživaš u tome, jer pretpostavljam, možda grešim, ispravit ćeš me ako grešim, da s to ne postoji fakultet, ne postoji škola, da ti naučiš u školu i da dobiješ oficijalno obrazovanje, pečat i da možeš to da radiš, nego koliko se ja razumijem, ti si, zahvaljujući svojoj to neku fleksibilnosti i svojom željom ka znanju, usvajanjem novih znanja, ti si uspio da savladaš sve to da bi mogao da objediniš. O, tako to bilo, da. Jeste, ima sad nekih fakulteta koji su počeli time da se bave u Srbiji. Tada kada smo mi počinjali, bukvalno niko to nije znao. I onda smo mogli isključivo da pohađamo kurseve po inostranstvu i da donosimo te neke akreditacije u Srbiju, i ja sam i počeo da držim obuke na osnovu akreditacije koju sam ja doneo u Srbiju tada. Tako je to sve nešto počelo. Da. Znači, sad je to već ušlo u sistem i znači da od tebe možemo da očekujemo neke inovacije u nekom narednom periodu, jer da, to je jednostavno to, da. Vraću se ponovo na tvoja putovanja. Da li možeš recimo da uporediš, ne mislim samo na našu prirodu, ne mislim samo na našu kulturu, nego uopšte na, ne znam, na naš ambijent sa ambijentom u bilo gdje, u istoku ili na zapadu, ne mislim samo na posao, nego mislim i kultura i posao i razvoj i sve. Pa široko je pitanje, a pokušat ću nekako da odgovorim. Ja sam imao prilike da, recimo, radim nekoliko godina u Gruziji. I mene Gruzija oduševila kao zemlja i kao kultura i kao narod. Oni jesu taj neki istočni blok koji smo i mi uslovno rečeno bili. Mi jesmo taj najzapadniji deo, i SFRJ je zaista bila najzapadniji zapad ovog istočnog bloka. U tom nekom smislu mi imamo različitosti u tome što su, moj otac i majka su slušali Beatles-e, a ta generacija u Gruziji nije znala elemente zapadne kulture. I u tome se vidi neka razlika. Sa druge strane, čini mi se da kao da su upravo te zemlje koje su bile mnogo uronjenije u sovjetski blok prihvatile raskid sa onim starim sistemom mnogo jasnije i izražajnije, i da u trenutku kad su rešili da napuste priču sa sovjetskim blokom, da su krenuli mnogo većim i bržim koracima u tom pravcu. Recimo, mene je oduševila jedna anegdota, i ja je svuda pričam, desila se u Gruziji nekakva korupcija u oblasti saobraćajne policije. Neko je podmitio nekog policajca. I ministar unutrašnjih poslova izađe na preskonferenciju
i na preskonferenciji raspusti saobraćajnu policiju. Komplet. I tri meseca oni nemaju saobraćajnu policiju i raspišu konkurs i zaposle sve saobraćajce iz početka, odnosno ne sve one koji su bili, i onda raspišu konkurs za izgradnju novih novih policijskih stanica, gde sve moraju da budu transparentne, u smislu čelik i staklo. I vi noću kad idete, vi svaku kancelariju, svakog policajca vidite kako je osvetljena i da li sedi i šta radi. Znači, potpuno neverovatno, ljudi su napravili tako neke prelome, a sa druge strane u Gruziji nemate dobru kišnu kanalizaciju. E sad, imate prednosti koje su u Jugoslaviji i Srbiji svakako značajne u odnosu na Gruziju, a opet imate neke tačke u kojima nismo otišli dalje od recimo 91. ili 2000. godine, gde se negde i dalje tavori. Da, nevjerovatno, da. Hvala ti mnogo na tome, da. Znamo, bar ja znam, i svi iz tvojeg okruženja, da mnogo vremena sa porodicom boraviš i u prirodi. Šta je u principu, šta ti donosi ovaj priroda? Priroda je ta konekcija sa božanskim, ili sa onim najlepšim u nama. Mislim, posao koji ja radim u najvećoj meri je vezan za stolicu. I ja provodim dosta vremena sedeći i ne krećem se, a ja sam kao mlađi se bavio triatlonom, veslanjem, bio sam vrlo aktivan sportista. I negde se trudim da što više tokom dana dok radim ustajem i da malo vežbam, uradim sklekove, da se pokrenem. Da. A kad dođe vikend, nedostaje vam porodica, nedostaje vam priroda. I onda nekako logično je spojiti te stvari u jedno, a želim negde i da prenesem deci tu konekciju sa prirodom, jer koliko god da sam ja bio klinac kompjuteraš koji je na Commodore 64 igrao puno igrica, toliko sad uviđam da su moja deca još više vezana za elektronski uređaj, koliko god da ja ograničavam i satnicu i vreme i boravljenje i pokušavam da unesem i sport i neke druge aktivnosti, engleski, francuski, ovo ono, mi se trudimo kao porodica da oni imaju dosta hobija. Spektar, da. Sve jedno, vi vidite da deca provode par sati na iPadu, na telefonu, na TV-u, na uređajima. I mislim da bi roditelji trebalo da se potrude da što više svog vremena provedu sa decom i to u prirodi. Da. Da li isto provesti u prirodi hotel na nekoj planini i u okviru hotela priroda ili... Pa nekada može i to da bude rešenje. Mi smo se u poslednje vreme vezali za jednu grupu ljudi, evo mogu... Koja grupa je u pitanju? Prvi put s ocem. Aha. Zovu se Prvi put s ocem i zaista onako, ja ne promovišem udruženja građana u koja zaista ne verujem, ali sa ovim udruženjem sam stvarno najlepše stvari doživeo. Mi smo recimo otišli na Lido, na Veliko ratno ostrvo, 20-ak porodica, 30-ak dece, počistili smo jedno 2 tone đubreta, smo počistili sa Velikog ratnog ostrva. Imali smo radionice iz prve pomoći, imali smo radionice iz brzog učenja i brzog čitanja. Igrali smo fudbal, odbojku, preskakali konopce, imali smo muzičke večeri, neko je origami pokušavao da... Znači, grupa roditelja se okupila i pokušali smo da prenesemo šta znamo i šta umemo, a da to ne bude vezano za neke elektronske uređaje, da budemo u prirodi, svi smo kampovali, vreme je bilo onako i kišno i ovako i onako, nije bilo baš ni toplo, ali deca su imala osmeh na licima. I mi smo se vratili nazad i svi su imali utisak da su ta 2,5 dana trajala kao 5-6 dana subjektivno. Evo, ja se dan danas sećam tog dana, vidite kako sam sam... Da. Lepo mi je što se samo sećam tih par dana. Eto, prvi put sa ocem i takva udruženja, mislim da vraćaju ono što smo negdje izgubili u ovom modernom dobu. Pa da, neminovnost jeste da i mi smo odrastali sa početku te neke digitalizacije. Ja sam 83. dobio prvi računar, pa onda moja diploma je programer i čitav život sam vezan za računare. Da.
sad je tek neminovno da djeca moraju da jednostavno da budu sa telefonom, sa tabletima, kompjuterima i tako dalje, ali to, sve to možemo da uvežemo i sa prirodom i tekako. Ako već koristi telefon, mi smo recimo sa izvođačima to radili, ako već koristi telefon, ajmo napraviti neki intervju, napraviti neki snimak pa da, i da nauči nešto i da izmontiraju i na taj način da napravit će fotografije biljaka koje su vidjeli u svom putu pa će kasnije da traže koje su to biljke i sve ostalo. Tako da i tekako se može povezati i digitalizacija sa ovim, naravno, traži vremena da budemo aktivni s njima. Najlakše je otići, to što sam rekao, u hotel i djeca odu, imaju animatora, budu 2-3 sata i nama treba odušak. Ali je opet prednost, rekao si, 20 porodica. Znači svaka porodica je pretpostavljam dala maksimum od sebe. Neko je kuvao, neko je spremao, neko je pričao, neko je crtao, ili šta god da daju pitanju. Da, i pričali smo o tome već par puta, koja je to blagodet, ali to opet možemo, ako smo spremni da se mi odreknemo čega, odreknemo nekog lažnog komfora. Ja volim da gledam TV, volim da gledam i filmove, ali ne sjećam se kad sam zadnji put gledao TV i film. Mala su nam djeca otprilike sličnog uzrasta i mnogo više stvari uživam da i bez obzira koliko god je vjetrovito i kišovito da bude s njima vani, da, jer to je nešto što gdje se svi i razvijamo. Da, evo, sam se pretvorio ovo u monolog, ali me stvarno mi inspirisalo to što si spomenuo, 80 sertifikata, 170 edukacija. Svaki taj boravak sa djecom u prirodu, 2-3 dana sa različitim ljudima, na različitim mjestima, u principu, to je taj jedan sertifikat, to je taj jedan edukacija. Da, jer na narednom ću primijeniti ono što je ranije naučio, steći neka nova znanja, da, i onda kad dođe da ih traži neka institucija, neka ustanova, šta god je u pitanju, neće se plašiti toga. Jer su naučili i da ne samo da improvizuju, nego da budu fleksibilni, kako brzo da usvoje nova znanja i kako da iskoriste sve to. Da. A da bi recimo, Vladimire, osim te prirode, osim toga što uživaš i ti kulinarski specijalitet, pa to sam ti posebno zapamtio, kako se još puniš? Mislim, energetski, svi bi dođu u određenom trenutku da malo padnemo, kako, šta radiš da. U tim trenutcima? Pa ja sam postavio nekakvu jutarnju rutinu. Aha. Ja svakog jutra ustajem vrlo rano. U koliko je to? Prirodno. Pa 5 i nekako. Pola, 5 i potpuno prirodno. Naravno, nekad se desi ako ostane malo duže da to bude 6, pola, 7, ali budim se prirodno, ostavim podignute šalone i probudi me prirodno svetlo. Skuvam čaj, zeleni čaj sa hibiskusom, uradim jogu jedno 2 sata, imam neke procedure koje radim, vodim dnevnik, pišem neke ciljeve, veliki sam fan Briana Tracy-a i njegovog vođenja ciljeva, naučio sam nešto od Sadguru-a, no, puno čitam i slušam knjige i ta jutarnja rutina mi je negde platforma na kojoj ja testiram nova znanja i nove rutine. Naprimer, relativno skoro sam pročitao nešto vezano za pisanje dnevnika i vođenje zahvalnosti nekih. I onda ja to testiram jedno 2-3 nedelje. Ako to meni ne radi, ja to izbacim iz svog sistema, pokušam nešto novo da uvedem. Da, da. Recimo, ima par podcasta koja volim da pratim na YouTube-u, slušam šta se novo dešava u svetu nauke, testiram to često na sebi i to je neki, da kažem, proces u kome ja sebe napunim. Negde oko 8, pola, 9 ujutro ja sam već 2,5-3 sata sa sobom se iscentrirao, uzemljio sam se, što bi rekli, rehidrirao sam se i napravio plan šta ću raditi tog dana. Taj plan je baziran na ono ABC principima, Pareto princip 80-20, pojedi tu žabu, radim najvažnije stvari koje treba da uradim tog dana. Ako ne stignem da uradim te najvažnije, ne prelazim na one koje su trebalo bi ili bilo bi lepo da ih uradim. I negde slušam sebe. Naravno, svako od nas glajzne,
Znači, u prirodu, ljudski. Po prirodu je, ne uradimo ovo, ne uradimo ono. Hteo sam to, nisam uspeo, pa šta sad? Nećemo sad da se nerviramo oko toga. Uvek postoji sutra. Da. Pokušat ćemo sutra. I nekako taj pristup mi pomaže da budem bolji. Svaki nedelje sam onako malo bolji, što kaže Dolly Bell. Svakog dana. U svakom pogledu sve više i više napredujem. Ali zaista je tako. I bez nekog onako... bez ostrašćenosti, bez neke onako, da kažem, kultnog fokusa, ja sa sobom to vodim. Ja pokušavam da budem bolji za sebe i za ljude oko sebe. Da. I negde sam baš fokusirao da je ta jutarnja rutina tačka u kojoj može da se napravi promena, jer tu nas dan već ne zahvati svojim nekim vihurom i... Tu je tih par sati u toku kojih je tišina. Tad nas niko ne zove telefonom, tad nema e-mailova, tada deca spavaju, tada se ne dešava ništa što može da nam poremeti fokus. Sami smo sa sobom i naše misli su vođene jedino našom koncentracijom. Da. A kako, u stvari, ja sam veliki pristalac tog pisanja. Nažalost, ja nisam kao osnovac, ni kao srednjoškolac, ni do prije izvjesnog vremena nisam uopšte pisao. I onda kad sam otkrio na tim nekim edukacijama to pisanje, shvatio sam koliko je to bitna, koliko je to moćna stvar, jer to je misao kao misao, na stotine hiljada misli nam prođu svaki dan, sve dok ne bacimo olovku i papir, to je samo misao koje ćemo se sjetiti, ako imamo sreće da je sjetimo, da. Da. I da li imaš neki poseban način, tipa posebnog ambijentalnog osvjetljenja, posebnog mjesta, negdje, gdje, ili kako kad, Ja sam, što se tiče ove priče dnevnika i svega, ispratio Briana Tracya i njegovu knjigu Samodisciplini. Uh-huh. On ima nekih 9 tačaka kako postići samodisciplinu. I druga tačka te knjige mogu da ti dam da pročitaš, tiče se postavljanja dnevnih ciljeva. Znači, postave se neki, da kažem, godišnji ciljevi i onda svakog jutra ti ponovo napišeš te svoje godišnje ciljeve, pretreseš ih. Da li sam i dalje pri njemu, nisam, jesam, dajde da vidim. Napraviš dnevni plan u odnosu na to i pored toga postoji neki deo koji se tiče kako se osjećam, šta želim, šta mi se juče desilo da mogu da smatram dobrim rezultatom, a da je negde u vezi s ovim ciljevima koje sam pisao. Da. I onda pustiš onako emocije da ti teku i ti sad napišeš to što si... Nije bitno. Znači, ti se postaviš u ono okruženje koje tebi prija. Ja imam jednu fotelju u kojoj se uvalim, imam jedno ćebe kojim se pokrijem, tu mi je prozor, sunce mi izlazi baš s te strane, meni je tu onaj moj neki prostor. Da. I mislim da je samo treba čovjek da nađe ono svoje mjesto neko. Da. Da. Dok si pričao malo prije, prošao mi jedan misao kroz glavu, to je da nije to stvar ni sadašnjeg vremena, to uvijek su ljudi željeli brze rezultate. Preko noći rezultate, što to znači rekao si, probam, testira, vidi, ako mi to radi posao, zadržava, ako mi ne radi, mijenjam, tražim nešto drugo, da. Ali si isto tako rekao da minimalno testiranje 2-3 sedmice, tako da. To nešto novo, da. Hoću da kažem da je to dobra stvar, zašto? Zato što mi vrlo često posle 2-3 dana donosimo mišljenje da li je dobro ili nije dobro. Nemamo tu istrajnost, nemamo tu mogućnost da sa više strana probamo, da pogledamo, da sagledamo, da jednostavno je tako vrijeme hipersenzacije, bilo čega, da. Pojenta moje priče jeste da je potrebno strpljenje. Potrebno je strpljenje i ono što kaže ta neka nauka, uslovno rečeno, potreban je bar 21 dan da bi se neka navika mogla primiti. A po meni, bar jedno mjesec dana da ti vidiš nekakav efekt toga. Da, da. I ja svemu dajem negde otprilike 4 nedelje, onako iskreno, zapnem otvorena srca, hajde da probam,
da li to radi, radi, ne radi, ne radi, pustim. Da. Ili adaptiram na neki svoj način, neke navike su mi funkcionisale, a onda posle više nisu. Ja sam bio jako dugo fan ono, Tonya Robbinsa. Mm-hmm. Tako sam i krenuo, onako, u samo razvoj, tamo negde davne 2000, ne znam ni koje godine. Skinuo sam s torrenta neke ono, audio zapise mm-hmm. Tonya Robbinsa i on je imao neke, on kako to zove, incantation. To su kao afirmacije, ali koje se rade dok trčiš i u sebi ih pevaš, kao mm-hmm. ono Marinci. I don't know what da. I've been told, znaš, to je to. I ja sam to radio i to jedno vreme meni davalo neverovatne rezultate. Nakon nekog vremena je počelo da mi da zbunjuje. Da, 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 da. Da onako, da mi, kako da kažem, da mi briše liniju između dobrog i lošeg. Bukvalno sam počinjao da stvari silujem i guram, da ih ja negde onako isforsiram. I kada sam osjetio to kod sebe, da ja više ne razmišljam da li ta osoba želi nešto ili ne želi, već ja sad guram da se to desi, tu sam se zaustavio i tu sam prestao to da radim. Ali recimo, tu sam naviku sprovodio jedno pola godine, davala je fenomenalne rezultate, ali u nekom trenutku sam odustao. Da. I eto. Da, ali si našao nešto drugo što tako će ti nadomisliti i isto tako rezultate, tako da, jer to je ono što u NLP-u kažu, kod modelovanja sigurnosno uže, dok možemo da idemo da pošlo po to ići da... imam još jedno pitanje za tebe. Znam da si, ne mogu reći fan, ne mogu reći proizvođač, ali da si ljubitelj recimo vina i proizvodnje vina. Šta ti je to donijelo? Osim par stotina litara koje možeš nije. Popiti. to je jedan drugar s kojim sam ja, napravili smo, da kažem, jednu etiketu malo i to je bila mala pomoć. Ja sam zaista uživao u vinima i u svakoj zemlji kojoj sam bio, ja sam negde pokušavao da onako gastro-turistički to obiđem. Mm-hmm. Mene je Gruzija oduševila u smislu da, eto, to nisam znao, da je to zemlja kolevka proizvodnje vina. Da su u arheološkim iskopinama najstarijim pronašli upravo u Gruziji neke amfore u kojima su oni to držali. I mene je to negde onako fasciniralo. Druga stvar koja me je fascinirala je to da oni dan danas proizvode vino po sličnoj tehnologiji kao nekada, a to je da oni zakopavaju te amfore od po 2-3 metra veličine u zemlju i drže onako izgažene te ljuske po 2-3 meseca u maceraciji. Kod nas se to drži mnogo kraće. I onda to gruzijsko vino je mnogo jače, mnogo ima više onih teina, znači mnogo snažniji ukus ima. I varijacije koje daje ukusima su neverovatne. I kao u Srbiji što svaka kuća ima neku svoju rakiju na kojoj je jako ponosna i to je najbolja, e tako svaka druga kuća u Gruziji ima neko svoje vino na koje su jako ponosni i neku svoju kupažu koju su pravili. I to iskustvo u Gruziji, obilaska Gruzije i gostoprimstva njihovog ja nikada neću zaboraviti. Znači, baš to kada vas ugoste i daju vam svoj hleb koji su upravo pripremili, daju vam svoje vino koji su pre 2 godine napravili, eto, to je neko onako. Meni takve stvari obeleže uspomene na mesta na kojima sam. Da, da. A ovde, je li učestvuješ u pravljenju vina ili si samo kako? Ne, ja sam samo prijatelj moj je, da kažem, proizvođač. Stručnjak za to. On je stručnjak za to, ja sam konzument. Ja sam stručni konzument. Mora raspodjela poslova. Mora da se podeli taj deo. Tako, pravili smo neku zajedničku etiketu, pa smo se malo igrali time, ali zaista moj prijatelj Kosta Mirković, da ga pozdravim ovom prilikom, on je stvarno majstor za to. I zaista je uživanje biti uz nekoga ko toliko voli i ko se bavi tako ozbiljno takvim poslom. Da, to jeste stvarno uživanje. Nebitno da li je čovjek stolar, da li proizvodi vino, šta god, koji je stvarno dobar u svom poslu. I
svi ti koji su stvarno dobri u svom poslu su tako jednostavni, tako prijemčivi i tako, zbog toga jeste uživanje biti sa njima, da smo mi mala sitna boranija, to sam više puta rekao, do tog zaključka sam došao kroz Iskon, radeći sa Iskonom, što je manji proizvođač ručnog rada, što god je u pitanju, on u svojoj želji da sve predstavi što većim. I onda s njim je mnogo teže razgovarati i pregovarati nego sa ozbiljnim proizvođačem. Ozbiljni proizvođač zna šta, kako, to je tako. Tako da je relacija i sa ovim. Da bi još samo za kraj reci, kakvi su ti planovi za neki naredni period? Prvenstvo me zanima, recimo, vezano za taj neki lični razvoj. Šta je to što počinje neki crv da radi posao kod tebe? Šta je to što počinje da te privlači za neki naredni period? Uf, to je baš teško pitanje i teško je dati odgovor na to. Ja nekako volim da me nekakvi signali koje dobijam iz okruženja pokrenu da nešto istražujem. Mnogo volim da istražujem i to je taj deo mene koji me pokreće da ulazim u nove oblasti. Skoro sam pokrenut u pravcu, recimo, Gurdžijeva kao autora i počeo sam da čitam njega i onda me taj autor odvede do drugog autora, pa počnem u to. I onda dođem u nekom trenutku do nečega što prepoznam da bi u poslu moglo da bude zanimljivo. I onda počnem da kopam po tome i saznam svašta. Recimo, meni je tu dosta usmerio Ray Dalio, kao veliki jedan autor. On je poznati investitor, jedan od prebogatih ljudi, biznismena. On je napravio jednu klasifikaciju ličnosti gde sam se ja dosta prepoznao, expert generalist. Znači, neko ko o mnogo stvari zna po nešto. I, recimo, enciklopedijska vrsta znanja, mene tako nešto zanima. Ono što ja mislim je da u periodu koji je pred nama, a dešava se nekakva nova, prelazak u nekakvu četvrtu industrijsku revoluciju, mi ulazimo u žestoke super specijalizacije u raznoraznim oblastima. Vi sad ako se bavite big data, vi sad ne možete samo big data, vi morate ući u nišu, nišine niše, da biste u toj temi bili neki ekspert, pa da biste mogli nešto da naplatite. A ne daj Bože da neko nađe neki novi softver i da napravi inovaciju, neki disruption. Vi ste završili kao programer Cobola, koga niko više neće da angažuje, i vi ste ostali bez hleba. Ono što ja negde, što mene privlači i što mislim da će i biti profitabilno na duži rok je, su oni ljudi koji mogu da razgovaraju i koji mogu da vode timove, ljudi koji su umetnici, koji su programeri, koji su kreativci raznoraznih vrsta, koji su organizatori, koji su menadžeri, koji su product menadžeri, koji su ljudi iz financije, iz HR-a. Mene zanimaju upravo te pozicije. Pozicije tih team lidera, pozicije tih, uslovno rečeno, vođa projekata, koji mogu onako dovoljno široko da gledaju na neki problem i koji mogu da razgovaraju sa raznoraznim specijalistima u tom velikom timu da bi se napravila neka promena, da bi se napravio novi proizvod, nova usluga ili neki novi proces. To je ono gde ja vidim sebe u budućnosti i relativno skoro sam otkrio LinkedIn Premium kao jedan genijalan izvor gde za jako malo godišnje pretplate možete završiti stotine kurseva koji su onako i spakovani u kraće neke formate, tako da sam ja sad onako u LinkedIn Premiumu i onda kad nešto otkrijem da mi je zanimljivo, ja onda kopam tim putem i uđem u tu rupu i onda učim dalje. Da, super. Mnogo bi drago da si to rekao, ne za LinkedIn, nego prethodno, zato što je moje isto lično mišljenje jeste da treba prvo biti čovjek, jer taj koji može da radi sa takvim timovima, vrhunskih specijalista koji su savršeni u svojoj oblasti, svako od njih,
To je neko ko i tekako razumije svaku može osobu, može da se obije njihove cipele, može da stavi u njihovu ovaj poziciju i to je ono što što bi rekao Patrijarh Pavle, budimo ljudi, da gledamo tog stručnjaka kao čovjeka prvenstveno, a ne samo kao referencu i koliko nam je na... Ljudski resurs. Da. Super, par stvari sam potpuno prvi put čuo sada od tebe. I naravno, postavio sam ti pitanje koje se mene lično zanimalo, pošto tebe uganjati, koliko god da se mi povremeno čujemo tebe uganjati, i ovo je veoma teško. I ovo je trajalo, dogovor je par mjeseci trajao za ovo da uhvatimo ovo vrijeme i ti kad možeš, prvenstveno ti, a naravno mnogo više vremena imamo od tebe za ovo. Da. Ono što ti mogu reći, stvarno hvala ti na ovom razgovoru. Ja sam uživao i siguran sam da će biti još njih koji su uživali. I ako nije problem, možemo da recimo ova imena da stavimo u opis, da te neke preporuke. Naravno. Tako da ću ja tu i tebi zamoliti da napiši samo te neke svoje preporuke ko želi da može da link da otvori, da pogleda i tako dalje. Svakako. Hvala ti mnogo.